Jesi prvi put sada na folkloru? Šta si naučila za vreme božićne škole? Šta ste sve radili ovde? Vi gledate u mene, u pravilnu liniju, osnovni stav. Jeste naučili neku igru? Je li težak folklor? Ne, niko da pustim da možete. Sviđa ti se, jel tako? A reci mi, da li bi ti želala da nastaviš da se baviš folklorom i posle božićne škole? A zbog čega? Zašto ti se baš folklor sviđa? Pa zato što... Ajde, kaži mi počela. Je lepo? Zato što je lepo? Da. Sedam. Jesi li prvi put na folkloru sada? Da. Šta si naučio za ovih nekoliko dana? Jeste naučili neku igru? Da. Koju? Svašta. Zbog čega ti se folklor sviđa? Ne. A voliš da igraš? Da. Jel ti se sviđa narodna nošnja? Da. A šta posebno? Šta ti je tu najlepše? Ne. Jel bi voleo da nastupiš negde na nekom koncertu, da dođu svi da te gledaju kako igraš? Da. Folklor. Koliko dugo igraš folklor? Dve godine. Šta si naučila do sada? Trenutka sam ušla na folklor, bilo mi je baš lepo. A šta ste sve naučili? Koje sve igre znaš da igraš?